Časom ćemo posle macinih umotvorina mi da napravimo, nastavi umotvorinu, da vidim kako se tu snalazite. Ja započnem, a vi dovršite poslovicu. Majo, ajmo. Umiljato jagnje. Dve... Pomozi mi. Majke. Sisa. Tako je. Umiljato jagnje, dve majke sisa. Ako koza laže... Rog ne laže. To znam je. Što mi nisi dao to najlakše? Maco, pojutru se... Seks poznaj. Okej, normalno. Šak, čistoća je? Pola zdravlja je. Da. Majo, kakav na jelu? Takav na delu. Boro, boj ne bije svjetlo oružje. Au, ne mogu se setim. Već boj bije srce. Srce. U junaka. U junaka. Tako je, to je to. Dobro je, dobro je. Pogodili se to.